Dobrodošli u show Žene. A žene su Maja Volk, Irina Radović, Nataša Ristić, Marija Kilibarda, Ivana Zarić. Ja sam jedna od mladih ljudi koji su pobedili opasnu bolest i imam potrebu da pričam o ovom iskustvu. Mi se međusobno najbolje razumemo, ali danas ćemo to podeliti i sa vama. Šta se dešava kada završimo lečenje? Da li je bitno samo da smo živi ili smo dužni da sve koji su u istoj situaciji, a i nas ponovo ohrabrimo za život i sve ono što život dalje nosi? Posle lečenja smo najčešće prepušteni sami sebi, zajedno sa svojim porodicama. Nismo ni zarazni, ni opasni. A opet smo možda malo drugačiji od drugih. Veže nas to slovo C40, odnosno moje C40, u zdravstvenim kartonima. Ali to je slovo C jeste naše i otuda i radni naziv celog projekta Moje ime nije C40. O nama i o našoj borbi pričamo danas. Bravo! Ivana, tvoje ime nije C40. Nije, moje ime je Ivana Nestorović. Bravo, koleginice. Hvala, koleginice. Ivana je koleginica, zaista. Ona je jedna od voditeljki radija Mladice. Inače, student i traži posao. Vidite kako je savršeno odradila posao. Možda ga je upravo našla? Apsolutno. Definitivno. Inače, taj njen C40 famozni je rak kostiju, je li tako? Jeste, to je rak kostiju. I ti imaš jedan implant, imaš nešto kao kiborg. Jeste, implant butne kosti, odnosno osteosarku. Da. I, znači, izgubila si deo tela, ali si dobila nešto drugo. Naprimer, gostovanje kod vas. Tako je. Tako je. Dobila si mnogo više od toga. Meni je jako drago što smo danas pokrenuli ovu emisiju, što su nam u gostima Mladice. Malo kasnije će da nam objasne šta to tačno znači. Ali ovu emisiju posvećujemo mojoj maloj drugarici Teodori Đurović, koja ima 3 godine, koju smo pominjali nekoliko puta u našim emisijama, koja je došla pre nekoliko dana iz Memfisa i dalje se bori sa ovom teškom bolešću. I danas će čuti i ona i njeni roditelji. Evo vidimo Teodoru. Mnogo dobrih stvari, ja mislim, za nju i veliki aplauz za Teodoru. Pozdrav za Teodoru. Želim joj naravno što uspešnije izlečenje. Evo, ja sam donela u moje ime i u ime Mladica crtani Petar i Zmaj, koji je napravljen na osnovu bolesti. Znači, Petar je dečak koji se bori protiv famoznog zmaja, odnosno raka. Pa želimo i Teodori da pobedi zmaja. Nego šta će. Hvala. Hvala ti. Da objasnimo ovo ime koje ovako zvuči divno, veselo, Mladice, kao da nešto se iz drveta novo rađa. Zapravo, ljudi kao što sam i ja i kao što ste i vi, zovu u svetu survivori, kao preživeli. Ali to se vama nije dopalo, vi ste mladi ljudi. Onda ste iskombinovali nešto drugo. Pa dobro, eto, mislim, kad nas već svi ti doktori zovu C, mi smo mladi pa smo i C, onda smo nastali kao Mladice. A Mladice, to je strašno kreativno.
započeli ste jedan divan projekat, a to je radijski program, internet radija namenjen upravo i drugoj deci koja se sada upravo ulaze u fazu. Vi ste i modeli ozdravljenja, modeli učenja i vama mogu da postave pitanja koje možda drugima ne mogu. Danas vam je jubilarna 10. emisija. Jubilarna 10. emisija. Nakon vaše emisije idemo pravo u studio i naravno snimamo tu 10. emisiju svi zajedno. Pa baš ste vredni, bre, svaka čast. Pa da. Pa trudimo se. Da pogledamo. Da. Ili kaži Ivana. Htjela sam da kažem, hajde da udahnemo svi duboko, pošto nas čeka jedna uzbudljiva i vesela emisija. I da se vidimo posle reklama. Budite sa nama. Dobar dan i dobrodošli na treće putovanje internetom našeg i vašeg jedinstvenog druženja svih nas koji delimo mnogo toga zajedničkog, a da niste toga ni svesni. Nemojte nam nikako zameriti ako se jave i neki tehnički problemi i zvukovi koji ne bi trebalo da su deo radija. Mogli smo sve ovo da snimimo, pa da montiramo, pa da peglamo, ali nismo jer ovo smo mi i takvi želimo da se predstavimo. Ovo je početak i stvari uzimamo u svoje ruke. Moje ime nije C90, zovem se Milica, kako kaže naš novi dragi prijatelj Dača Kocjana. Uvek počni sa nekom pesmicom i nećeš pogrešiti. Mladice su odlučile i sprovele. Simbolično, neformalna naša himna grupe Vještice, jer smo totalno drugčiji od drugih. Svi vi dobrodošli na naš Radio Mladice. Napravite lapsus od uzbuđenja. Izvini. Jeste. Ovo što ste videli, to je naše vreme koje provodimo na radiju. Tako se lepo provodimo. I tako zvučite. Ovo je program bio. I dobre goste videli smo. Odlične goste. I imaju perike i imaju razne stvari. Rogiće, jeste. Pa mi smo totalno drugčije. Ajde, sad kaži. Pa ništa, evo sad ćemo reklame. Ajde, sad reklame.